Ja sam svašta nešto htio da vam kažem o sebi, ali Milica je sve rekla. Ali ono što nije rekla, samo da imam da li radi. Uključeni. Upalio se Skype malo pre, možda je to problem. Ima dole full screen, samo da imam dole radi. Da, Milica vam ovo nije rekla. Jel prepoznajete gde je ovo? Gradac, tako je. Imao sam veliku čast da učestvujem u My Serbia kampanji, koji je inače prošli kroz vaš kraj, ja se nadam da ste za to čuli. Autor ove fotografije je Đorđe Đoković. Ko ne zna Đorđe Đokovića, neka digne ruku. Svi ga znaju, dobro. Vaš Valjevac. I meni je bilo izuzetno lepo u vašem kraju. I ne znam da ste čuli oko te kampanje, bilo je tu dosta stranih blogera, prešli smo nekih, ja ne znam, 5-6 kilometra i bilo ovo situacija gde sam ja pitao, je li ovo kao jedan prelazak preko reke Gradac i sad idemo pored reke, kažu ne, ima još 15 prelaza preko reke. Ja sam mislio da se ovi šale, ali ne, stvarno je bilo još 15 prelazaka preko reke, voda je bila hladna, bio je jul mesec, ali bilo jako fino. E sad ono zbog čega sam ja ovde, sad ću ovako da mašem svaki put, klik, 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 ništa, samo vi sedite i možete eto. Menjat ćete slajdove, nema puno slajdova, slobodno sedite tu. Zbog čega sam ja ovde danas je da vam ispričam jednu jako lepu priču o tome kako možete iz svog grada pokrenuti sajt koji nema veze sa vašim gradom, ali može da ima veze sa nekom interesantnom oblašću koju volite i oblašću kojom želite da se bavite. Ovo je sajt wellnessspa.rs. Pa ću ponovo da vas animiram, neka podigne ruku neko ko je već čuo ili vidio ovaj sajt. Dobro, jeste nešto bukirali? Dobro, samo ste gledali, u redu. Ja sam wellnessspa.rs pokrenuo pre tačno 5 godina i ja sam imao veliku ljubav i voleo sam jako da plivam i da uživam u saunama. I onda mi je palo na pamet da bi možda nešto mogao da pokrenem u tom pravcu, ali nisam baš bio siguran šta bi to moglo da bude. E, onda je moja ujna me jednog dana pitala, ja bih htela da sa tvojim ujakom idem negde u neki spa hotel, na neki spa vikend, međutim ne mogu da nađem nigde neku objedinjenu ponudu domaćih nekih finih destinacija. I to je onako meni tu bilo onako neki signal da bi možda ja mogao da spojim sad tu ljubav prema bazenima i saunama, a sa druge strane potrebu nekih ljudi da upravo na jednom mestu nađu sve neke domaće wellness i spa centre i pokrenuo sam sajt wellnessspa.rs. Taj sajt je doživao dosta promjena, nekoliko redizajna, čak i promjenu biznis modela. U jednom trenutku ja sam primarno želeo da radim nešto što obično svim ljudima padne na pamet prvo, a to je da kontaktiram neki spa centar i da im kažem za 20 evra mesečno možete da dobijete reklamu na mom sajtu. To je nešto što obično ljudima prvo padne na pamet kad žele da uđu u neko web preduzetništvo i uopšte da pokrenu neki web projekat. I to je imalo smisla godinu dana. Jako je nezgodno danas tako nešto raditi na internetu zato što mnogo ljudi to danas radi. Ogroman broj preduzetnika u pokušaju, web dizajnera i tako dalje, napravi sajt o nečemu i onda kontaktira nekog i pokušava da mu proda reklamu za 10-20 evra. Problem koji tu nastaje je da svi ovi sa druge strane, recimo ti neki wellness centri koje sam i ja kontaktirao, su otprilike bili u fazonu, pa da, ti si jedan od 100 ljudi koji me kontaktiraju, zašto bi ja sarađivao baš sa tobom? Međutim, ja sam uspeo nekako da okupim nekih 10 spa centara u tom trenutku i bio sam fokusiran više na Beograd nego, da kažem, na ostatak Srbije, ali to baš nekako i nije imalo smisla. Ja sam njima za početak, da bih uvukao u celu priču, davao 6 meseci besplatno reklame na sajtu. Međutim, šta se desi? Prođe 6 meseci, vi kontaktirate te ljude i kažete dobar dan, ja se nadam da ste za ovih 6 meseci primetili neke rezultate, da li hoćete da ostanete na sajtu, da nastavite da plaćate,
svi su bili u fazonu kakve rezultate, pa mi nismo ništa pratili, mislim nas ljudi zovu, mi ne znamo da li nas zovu baš preko vašeg sajta. I onda sam ja vidio da ta priča da ja kao prodajem reklamu i da oni su tu kod mene i da ih posle cimam da produže saradnju, baš i nema smisla. Ali, ja nisam želeo da se udaljim od oblasti wellness i spa centara, posebno zbog toga što sam redovno provjeravao Google analitiku, koja je statistika, znači za one koji ne znaju, to je statistika koju možete da pratite putem interneta i koju obično dodajete na vaš website. Prateći statistiku, ja vidim da ovaj sajt ima dobru posetu, da poseta ide u dobrom pravcu i ono što je najvažnije, ja sam se od početka držao jedne tržišne niše koje se zove wellness i spa centri. Za sve kombinacije koje kucate na Google tipa spa centar, wellness centar, wellness centar Beograd, spa centar Srbija, ovaj sajt je prvi. Meni je to bilo teško da objasnim onim wellness centrima, jer nažalost nisu toliko digitalno pismeni. Rešio sam u tom trenutku da promenim priču, da ostanem u priči wellness i spa centara, ali da više proširim tu stvar na hotele, jer sam primetio da je poseta koja ide ka mom sajtu takođe dobro vezana za wellness i spa hotele. To je praktično bio pravi potez, jer osim što sam se usmerio na hotele, ostale kategorija Beograd, imamo tu i dalje neke ljude koji se oglašavaju, ali to nije dovoljno, ja sam ušao u jednu jako interesantnu priču koja je vezana praktično za domaći turizam. Pošto sam iz oblasti internet marketinga, spojio sam priču oko internet marketinga sa turizmom i to je bila, da kažem ovako, jedna oblast koja je meni donela dosta dobre rezultate. Šta konkretno znači dosta dobre rezultate? Konkretno znači da u ovom trenutku mi imamo 25 hotela sa kojima sarađujemo. Radimo nešto slično kao sajt booking.com, samo što nas možete da pozovete telefonom. Radimo rezervacije, od vas ne uzimamo proviziju, odnosno vas ništa ne košta da rezervišete preko nas, a mi na kraju od hotela dobijamo određenu proviziju zato što ste nas našli, odnosno zato što ste hotel našli baš preko našeg website. To je ispalo da je jedan jako fair način saradnje i svim hotelima je to bilo super. Znači mi ne plaćamo ništa unapred, ne plaćate ništa unapred. Znači mi vama plaćamo tek kad nam dovedete gosta. Da, vi nama plaćate tek kad mi vama dovedemo gosta. I mi tu menjamo poziciju, više nismo neki ljudi koji jure objekte, hotele, spa centre za reklamu, a da ovi ne znaju zašto u stvari plaćaju. Došli smo u situaciju da radimo sa hotelima po jednom fair principu rada na procenat. To je vrlo specifičan biznis model i zapamti to u reč biznis model, jer ću kasnije reći još nekoliko stvari oko biznis modela. Ono što se tu danas dešava, sad ćemo vidjeti da li ja menjam slajd ili kolega menja slajd. Je da smo mi, ovo je moja mala ekipa i još dvoje ljudi iz hotela Garni Palić, da smo mi danas praktično potpuno partneri i drugari sa svim ovim hotelima sa kojima radimo, jer radimo na fair principu i radimo na istoj misiji, a to je da njihove kapacitete, da njihove hotele, da njihove spa centre približimo ljudima u Srbiji. Ta promena biznis modela i načina poslovanja koji smo mi imali od onoga da prodajemo banere, ka onome da radimo na procenat i da tačno znamo koliko smo ljudi nekome doveli određeni hotel, nam bi donela 10 puta veću zaradu odnosno na ono što smo radili u početku. Ono što je ključno u ovom segmentu je da definitivno ovakvu stvar možete i vi da radite u nekoj od oblasti, pa će kolega ponovo da klikne. Posle ćemo da ispitamo zašto se to dešava. Ovo je ključna stvar današnje prezentacije. To su praktično ove kockice koje vidite. Vi ste jedna potencijalna kockica od svih ovih. Od vas se ne traži da danas napravite sajt o svemu i svačemu na internetu, nego da pronađete jednu oblast, jednu tržišnu nišu koja će biti oblast koja vama može da donese zaradu, a u kojoj trenutno ne postoji konkurencija ili postoji vrlo mala konkurencija. Na vama je da pronađete tržišnu nišu
kao što sam ja pronašao tržišnu nišu, iskren da budem, da je meni neko održao ovakvu priču pre 5 godina, mislim da bi postigao još bolje rezultate, ali ja sam se sam učio na mnogim stvarima, jednostavno volim tako da budem samouk, i prošao puno toga. Kolega? Šta je tržišna niša? Evo dva primjera konkretna, vrlo, vrlo konkretna. Tržišna niša nije da imate apsolutno sajt o vestima u Srbiji. Nemojte to da radite, postoje portali koji to rade i tamo mi čitamo vesti, tako da nemate potrebe vi to da pokrećete. Nema šanse ni da uspete, to vam kažemo odmah. Međutim, tržišna niša znači odabrati televizore, odnosno odabrati još uže gledano OLED televizore, primjera radi, i pokrenete sajt oledtelevizori.rs. Idealna situacija je, još ako volite televizore i priču o OLED televizorima, ko su, šta su, koje je rezolucija, koliko koštaju, gde mogu da se kupe, koji su modeli i tako dalje, i krenete bukvalno da pišete o tome, krenete da vodite, pa ok, može i neki magazin o tome, ili eventualno da radite recenzije raznih modela tih OLED televizora. Ali nemojte da vam padne na pamet da onda u jednom trenutku krenete, sad ćemo malo da radimo i šporete. Pa malo belu tehniku, pa malo bojlere, ne. Držite se niše, držite se OLED televizora. Jer šta će da se desi? Desit će se to da ćete vi jako brzo biti prvi na Googlu za OLED televizori, jer nema puno portala koji se bave samo OLED televizorima. Kad neko kuca sutra OLED televizori, naletit će na vaš website. Ne na Win-Win, ne na Gigatron, ne na neke druge. Ali će Win-Win i Gigatron doći do vas i reći će, ovo je prava oblast, mi prodajemo baš OLED televizore koji su jako skupi, ovo je prava priča, ovde je sigurno ciljna grupa koja nama treba, to je to, mi hoćemo da ovde dobijemo reklamu. Da li će da vam plate za baner ili za tekst ili nešto treće, u ovom trenutku je to manje bitno, ali važno je da ste vi ušli u jednu oblast koja može da ima smisla. Drugi primjer su, recimo, ruski skijaši. Ne sajt zimovanje.rs, pa ono pišemo o zimovanjima, nudimo zimovanja svuda na svetu i tako dalje. Ne. Ovo je sajt koji može, ovo je ciljna grupa u stvari. Znači, ruski skijaši vam mogu biti ciljna grupa. Napravite sajt za ruske skijaše. Sigurno ćete pronaći nekog nezaposlenog koji je zaposlenu osobu koja je završila, recimo, ruski jezik, vi pišite neke tekstove na srpskom o domaćim planinskim centrima, neka te osoba prevodi na ruski, zakupite domen na ruskom jeziku, čak možete da zakupite domen i na .rs, ali da postavljate sadržaj na ruskom jeziku. Ljudi, verujte, samo je pitanje dana kad će do vas doći neki upit, gavarić pa ruski, dobar dan, mi hoćemo da dođemo malo na Koponik da skijamo. A onda sa druge strane pronađete hotele i možete sa njima da pravite dilove, da im dovodite Ruse. Garantujem vam da će dosta para da vam daju, izuzetno dobar procenat, jer je ovo jako dobra ciljna grupa. Upravo ova dva primjera su tržišne niše. OLED televizori, ruski skijaši kao posebna ciljna grupa, i nadam se da vi sigurno imate još dosta ideja. Nemojte preširoko da idete, gađajte jednu tržišnu nišu, jednu konkretnu oblast. Možete čak da idete i dublje u priču, ali to je već sad malo, da kažem, komplikovanije za ovu analizu. Ne. Ono što je važno, što je najvažnije i najlepše, što sam već malo prepomenuo, je kada spojite vašu strast prema nečemu, vašu ljubav prema nečemu, kada spojite sa poslom. Meni je fenomenalno što sarađujem baš sa 25 domaćih hotela i što imam priliku da, od prilike kad ja to poželim, ih kontaktiram i da odem u neki od tih spa hotela, da plivam, da budem u sauni, šta god ja volim, a da sa druge strane, kad već odem tamo, uzmem kamericu, fotkam i kasnije to šerujem baš na Wellness i Spa Facebook stranici, na Wellness Spa Twitter nalogu i tako dalje. Pri svakom boravku u hotelima u kojima sam išao i sa kojima sarađujem, ja potpuno spontano, onako navučen na društvene mreže, ja uvek nešto fotkam i uvek nešto krenem da kačim. I to je ono što je najlepše. Praktično sam spojio ljubav prema poslu i konkretan posao. Znači, ljubav prema nečemu i konkretnu oblast.
Ono što je važno za vas je da u tu oblast u koju uđete, da je doživite u potpunosti, da stvarno se unesete, da uživate u tome pod broj 1, a pod broj 2 da sakupljate informacije iz te oblasti. Jel znate koja je idealna temperatura u sauni? Idealna temperatura je oko 80 stepeni. Jel znate da u sauni morate da imate peškir, a u parnom kupatilu se obavezno ide bez peškira? I tako dalje. Sad sam ja praktično iz jedne priče interneta ušao da upravo u to da doživim u potpunosti oblast u kojoj radim, i onda je sve to nekako jako lepo. I onda taj, tu priču koju radite ne doživljavate kao posao, a rezultati stižu i prihod stiže. Kolega? A, super. Ono što je jako važno, i odmah da vam dam jedan koristan savjet, da li je neko čuo od vas za Google Keyword Planner? To je izuzetno bitan alat, izuzetno bitan, ekstremno bitan, najbitniji u svemu. To je alat putem koga možete da istražite koliko ljudi pretražuje određene ključne reči na Google-u. Bilo da su ti ljudi u Rusiji, bilo da su ti ljudi u Srbiji, zbirno, globalno ili kako god. Možete da istražujete i reči na srpskom jeziku, možete da istražujete i reči na ruskom jeziku u kombinaciji sa Google Translate-om. Znači, puno opcija može da se tu izvede, da istražite ko šta pretražuje i koliko na Google-u. Zlata vredan podatak je onaj kada dođete do neke ključne reči i vidite da tu ključnu reč pretražuje 2-3 hiljade ljudi mesečno. To znači da za tom frazom, oblast koja stoji iza svega toga, postoji velika potražnja, i ako još umeđu vremenu saznate da nije velika konkurencija sajtova koji se već nalaze na Google-u za tu ključnu reč, da kažemo ozbiljna konkurencija, ako je slaba, a potražnja velika, tu već dolazimo do podatka da je ta oblast potencijalno izuzetno dobra za vas i da možete da pokrenete web sajt u toj oblasti. Ja ovo nisam radio kada sam pokretao sajt Wellness Spa. Imao sam puno sreće, iskreno, jer sam upao u oblast u kojoj upravo ova potražnja postoji, a konkurencija sajtova koji to nude je bila nikakva. Za vas ipak savjet, nemojte na pamet, sad recimo volite nešto i super vam je nešto od onoga što sam pominjao malo pre, već vam je nešto palo na pamet, ali pod broj 1, probajte Google Keyword Planner, pristupa se njemu putem vašeg Gmail naloga, nije komplikovano, i uradite istraživanje ključnih reči koje vama mogu pasti na pamet. Možete da probate sve varijacije po dve reči, tri reči. Ovo su sad samo neki primjeri, ne znam koliko vidite odatle. Ja sam probao, doduše ovo su, eto, putevi vina u Srbiji. To se vrlo malo traži, samo 10 ljudi to kuca. Međutim, Serbian wine kuca 140. Vinarije u Srbiji, srpska, znači, ciljena publika, zato što je srpska reč, 170. Ovo nisu velike cifre, ali siguran sam da i vi imate neke ideje i da putem ove analize možete doći do nekih dosta većih podataka. Ovo radite, istražujte, pokušavajte. Google je super s ove strane, odnosno ovaj alat, jer ako vi unesete 5 reči, oni će, Google će vam dati ispod predlog sličnih reči. I onda vi krenete od običnih televizora, dođete do OLED televizora i tako dalje i vidite šta se koliko traži, opet kažem u kombinaciji sa time da proverite koliko sajtova se već prikazuje za tu ključnu reč na Google-u, možete vidjeti kakva je konkurencija i ući u neku konkretnu priču. E sad, usluge ili proizvodi. Ovu priču ću da sagledam iz dva ugla. Prvo iz toga šta vi nudite. Web dizajneri obično nude usluge i dizajniraju sajtove. Programeri obično nude usluge i rade konkretno na programiranju web sajtova, web aplikacije i tako dalje. Međutim, iz tog ugla gledano, ono što može biti problem je što vi za svaki posao morate dosta stvari raditi od početka ili od polovine i prilagoditi svoje rešenja svakom novom klijentu i svaki put iznova nešto radite. Iz tog ugla, ako imate svoj proizvod,
U mom slučaju proizvod je sajt Wellness Spa. Znači ja sam napravio jednom jedan sajt, jedan proizvod i njime, da kažem sad, baratam. To je neka druga priča i mislim da, da je dobro težiti u tom pravcu. E sad ću da vam dam stvari iz drugog ugla. Kada već imate svoj website, da li je dobro da promovišete tuđe usluge ili tuđe proizvode? Moj predlog vam je da se uvek, sad suprotno u stvari, vežete za promovisanje tuđih usluga. Ova priča oko Wellness i Spa hotela je priča vezana za usluge. Zašto je dobro raditi sa tom pričom koja je u vezi sa uslugama? Zato što kod usluga uvek imate veći prostor za veći procenat koji vi možete da dobijete na osnovu realizacija posla, odnosno onoga konkretno sa kime radite. Ako recimo vi sad na vašem sajtu postavite da prodajete, sad vi prodajete neki proizvod ili reklamirate nekog ko prodaje proizvode, manje su šanse za zaradu, osim ako taj proizvod nije nešto ekstremno skup, zato što su same marže u tom delu, ljudi koji prodaju proizvode, marže su male i onda i njima jako teško da vam daju neki veći procenat. Trudite se da uvek nađete nekog ko nudi uslugu i da pokušate da njegove usluge reklamirate dalje, a da vi imate neki procenat od toga, kao ja u situaciji sajta Wellness.rs. Biznis model, rekao sam vam malo pre da zapamtite ovu ključnu reč. Biznis model je nešto o čemu morate da razmišljate još na početku. Makar na neki način. Ne možete da pokrenete web sajt i da kažete, ma ja sad krećem, pa smisliću šta ću ja, kako da zarađujem novac. Onda te neko pita, pa dobro, ali imaš makar neku ideju, kako, na koju, ne, nemam ideju, ali bože moj, polako. Mislim, to može da ima smisla, ali morate da imate mnogo sreće, pa samo u nekom trenutku se desi neki keš. Ali dobro je da od samog početka znate šta je vaš biznis model, odnosno kako ćete doći do novca. Da li ćete doći tako što ćete vi biti posrednici, pa će onaj ko preko vas nešto rezerviše, vi imate procenat, znači to je radna procenat, ili je vaš biznis model, način zarade taj da ćete da prodajete banere, što je jako teško, ili neki treći način, to je već da u nekom trenutku procenite, da precizno znate. I uvek je dobro da pitate, da pričate sa ljudima koji su u poslu, koji su u biznisu. Ne moraju da budu baš iz oblasti interneta. Priča o biznis modelima nema baš samo direktno veze s internetom. Ali o biznis modelima morate da razmišljate od početka. Kako da dođem do novca? To je glavno pitanje. Sasvim je u redu i super je ako neke stvari radite iz ljubavi. Ja dinar nisam video na sajtu Wellness Spa prvih godinu dana. To mi nije bio problem jer sam uživao u svemu tome što radim i imao sam neki osjećaj, intuicija je jako bitna stvar u ovom poslu, kad imate osjećaj da radite nešto što vas ispunjava i plus ako još verujete i ako cenite da će u nekom trenutku doći novac, onda je to super. Jako važno je da znate da morate da se menjate, jer ući ćete u neki website, pokrenut ćete neku priču, ako vidite da ne ide, pričajte sa ljudima, sigurno da možda čak uz neku minimalnu promenu možete da dođete do mnogo boljih rezultata. Ono što je suština internet marketinga i internet poslovanja danas je u stvari ovaj slajd. Pronađite ciljnu grupu na internetu, vašu ciljnu grupu za to što nudite i pozovite ih na akciju. Poziv na akciju, call to action, je jedna jako bitna stvar u internet marketingu. Poziv na akciju može biti da rezervišu na vašem sajtu, poziv na akciju može biti da kupe na vašem sajtu, poziv na akciju čak može biti i da, odnosno gledano kroz rezultate, da su se dugo zadržali na vašem sajtu i tako dalje. Sa druge strane, odnosno sa prve strane, pod broj 1, pronaći ciljnu grupu. Ciljna grupa ne može da vam bude šarena i sa svih mogućih strana. Ako se sad vratimo na onu priču o onim tržišnim nišama i konkretnim oblastima ili podoblastima, može se desiti da vaša ciljna grupa potencijalno ima maksimalno 1000 ljudi u Srbiji.
Ali ako ti 1000 ljudi na kraju ovaj poziv na akciju, kupovinu, rezervaciju ili šta god, obave na vašem sajtu, to je super. Vi ste zauzeli celu ciljnu grupu. Tako da, jedna od velika greška koju ljudi prave je da u startu smatruju da su im svi ciljna grupa. Ne mogu svi da vam budu ciljna grupa. I jako je dobro kad znate tačno koja je ciljna grupa, a internet marketing je danas takav da uz nekoliko alata, recimo konkretno Facebook oglašavanje, možete za ne mnogo novca doći do neke konkretne ciljne grupe. Primjera radi muškarci između 45 i 55 godina. Ako je to konkretno vaša ciljna grupa, za recimo, ne znam, lovi ribolov. A sve ovo što sam pričao i na neki način u onoj najavi koju je Milica, kako me je već pomenula i tako dalje, sve ovo neka priča o nekom preduzetništvu. I to ne o bilo kakvom preduzetništvu, ovo je priča o internet preduzetništvu. Biti preduzetnik u Srbiji je ni malo lako. Malo pre Nikola izneo svoje pesimističko viđenje svega preduzetničkog u Srbiji. Ja ću sad probati malo da budem optimista i da vam kažem da u Srbiji možete da poslujete, ali mnogo toga zavisi pod broj jedan od vaše ideje, zatim zavisi od toga koliko se cimate, koliko radite i treće, naravno, od toga da li plaćate porez ili ne. Preduzetništvo u Srbiji je, odnosno ne mogu da kažem preduzetništvo, vraćam se na ono, internet preduzetništvo je u Srbiji tekako moguće. Ja sam internet preduzetnik, imam još puno internet preduzetnika i kad ovu priču povežete i sa onim što je Ćosić malo prepomenuo oko onog globalnog tržišta, preduzetništvo i uopšte ući u ovakvu jednu priču i tekako ima smisla. Preduzetnik ne može da bude bilo ko. To je sigurno. Znači, tu je jako nezgodno. Ne može sad, ja hoću budem preduzetnik i ti sutra budeš preduzetnik. To, znači, ne ide to baš tako, ali je potpuno okej da se udružite sa nekim ko ima dara da bude preduzetnik i da budete uz njega i da zajedno idete u nekom pravcu. Ja se nadam da sam vam makar malo otvorio neke nove uglove gledanja i da će cela ova priča imati smisla, a svakako je ovde moja mail adresa, ukoliko budete imali pitanja, možemo i sada. Ukoliko imate neka dodatna pitanja, znam sigurno da neko od vas ima neki web sajt koji je ono već započeo, pa nije siguran da li to ide, kako treba, u kom pravcu da ide, uvek mi se možete javiti. Samo je bitno da napomenete da ste prisustvovali danas predavanju, da prosto znamo odakle se znamo. I toliko od mene. Hvala vam puno.